poštovani članovi i zamenici članova odbora, narodni poslanici, otvaram 10. sednicu odbora za administrativno-budžetske, mandatno-imunitetska pitanja. Molim da utvrdimo kvorum. Sednici prisustvuje 13 članova i zamenika članova odbora, te konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednicu predlogom dnevnog reda i materijal uneti su u sistem e-parlamenta, isti možda pogledate na svojim računarima. Materijal za tačku predloženog dnevnog reda vam je dostavljen i u štampanom obliku u poslaničke grupe. Obaveštavam vas da su među vremenu, nakon sazivanja ove sednice, ostavke na funkciju narodnog poslanika podneli i Goran Vesić, dr. Aleksandar Martinović, profesor dr. Danica Grujić, docent dr. Marija Zdravković, Ivica Dačić, Rade Basta, Novica Tončev, Đorđe Milićević, Tomislav Žigmanov, Sanja Vuković i Vančević. Povodom navedenog predlažem da prvu tačku dnevnog reda dopunimo razmatranjem navedenih ostavki kako bismo jednim izveštajem obuhvatili sve narodne poslanike kojima prestaje mandat narodnog poslanika podnošenjem ostavke. Stavljam na glasanje predlog da prvu i jedinu tačku dnevnog reda dopunimo dakle, sledećim i razmatranjem ostavke koje su na funkciju narodnog poslanika podneli Goran Vesić, dr. Aleksandar Martinović, profesor dr. Danica Grujić, Marija Zdravković, Ivica Dačić, Rade Basta, Novica Tončev, Đorđe Milićević, Tomislav Žigmanov i Sanja Vuković Ivančević. Molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje te konstatujem da je za glasalo 14, protiv i uzdržanih nije bilo i da smo jednoglasno prihvatili predlog za dopunu prve tačke predloženog dnevnog reda. Zahvaljujem. Sada stavljam na glasanje dnevni red sednice u celini sa usvojenom dopunom. Zaustavljam glasanje. Hvala. Konstatujem da smo jednoglasno utvrdili predloženi dnevni red. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda, dakle, razmatranje ostavke koje je na funkciju narodnog poslanika podneo Milan Krkobović i razmatranje ostavke koje su na funkciju narodnog poslanika podneli Goran Vesić, dr. Aleksandar Martinović, profesor dr. Danica Grujičić, Marija Zdravković, Ivica Dačić, Rade Basta, Novica Tončev, Đorđe Milićević, Tomislav Žigmanov i Sanja Vuković Ivančević. U skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika i poslovnikom, ostavke koje razmatramo overene su kod nadležnog državnog organa i u zakonskom roku predate na pisarnicu Narodne skupštine. Otvaram raspravu. Da li neko želi reč? Pa tu vam je član, kako, po kom osnovu? Pa ne možete, ljudi, tako. Uvoga me član, vi ste zamenik član. Ali dobro, ajte, izvolite, gospodin Milivojević, izvolite. Šta ćemo sad tako napijeti da se dogovaramo? Pa mogu čim bude bio ulogovan. Pošto mi kod mene ulogovan Rakić Dragana. Evo, dobro. Ja se zahvaljujem. Dakle, dobro što su ovi poslanici, narodni poslanici podneli ostavke, danas imamo veoma važnu sednicu izboru vlade. I važno je da ne uđemo u niju kakav spor u vezi sa glasanjem o vladi. Međutim, imamo još jednog poslanika koji je očigledno u sukobu interesa, a reč je gospodinu Žiki Bujukliću, koji je član akreditacione komisije i koji je i narodni poslanik. I tu postoji jedan otvoren sukob interesa i ne bih volio da sednicu Skupštine Republike Srbije otvorimo sa povredom poslovnika po ovoj temi i mislim da nije dobro da bilo kakva senka padne na današnje glasanje o izboru vlade. Eto, to je samo bila dobronamerna sugestija. Hvala. Ja vam se zahvaljujem. Hvala. Ja ću dati objašnjenje. Dakle, gospodin Bujuklić je tražio mišljenje Agencije za borbu protiv korupcije, dobio je prvo mišljenje, on se uputio žalbu i u drugostepenom je postupku. Dakle, mi ne možemo pre zaključenja zvaničnog organa čekat ćemo konačno rešenje nadležnog organa, pa ćemo onda u skladu sa tim. Da, zato što je, da, u postupku je, dakle, to je to. Dobro, hvala. Da li se još neko? I samo da vas zamolim, prosto da za u budući se dogovorimo, da ne bismo imali ove, strogo formalno poslovnički, dakle, ne biste imali
pravo na reč, ali molim vas samo da se dogovorite vi među sobom. Ako ćete vi govoriti, neka koleginica ne dođe, vi kao zamenik onda imate puno pravo da koristite sve vreme. Ne, nije sporno, ali po poslovniku, dakle, ako je prisutan član, zamenik ne može i kako to već ide. Dakle, samo da tu formu održim. Ok, hvala vam puno, jel se još neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje, odnosno predlažem da Narodnoj skupštini podnesemo izveštaj o nastupanju u slučaju iz člana 131. stav 2. tačka 6. Zakona o izboru narodnih poslanika u kome se podnošenje ostavke navodi kao razlog za prestanak mandata narodnom poslaniku pre isteka vremena na koje je izabran, s predlogom da Narodna skupština konstatuje prestanak mandata imenovanim narodnim poslanicima. Takođe predlažem da se u izveštaju odredimo predsednika odbora za izvestioca na sednici Narodne skupštine. Molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno prihvatili izveštaj i zaključujem sednicu u 10:38. Zahvaljujem se na učešću u radu i zaključujem, dakle, sednicu.